Odmah da vam kažem da sve gorevači masti zaista funkcionišu, ne bi bilo debelih ljudi na ulici. Ti fat burneri funkcionišu pod jako specifičnim okolnostima, a to je kada je vrhunski sportista u trenažnom procesu gde je odlično izbaždario iskrenu, ima odličan trening snage, pametno koristi onaj high intensity interval trening, svakog jutra na prazan stomak hoda recimo 10 km, e onda ti fat burneri mogu da donesu 1 do 2%. Inače, da koristiš fat burnere, da jedeš burek za doručak i ne vežeš, apsolutno nema veze.